Miris tradicionalnih sremačkih jela širio se obalom Dunava u Starim Banovcima, gde je održano takmičenje u pripremanju na jela u kafančetu kod Nene i Peđe. Uporedo sa kuvanjem organizovano je i čišćenje obale. Volonteri, ljubitelji reke, skupljali su smeće na potezu od spusta pored Medijusa do Starobanovačke crkve u toku obeležavanja Dana Dunava, a u organizaciji Udruženja građana Volim Banovce. Odazvali su se razni ljudi, uglavnom volonteri. Došli su oni koji su čuli da se Dunav čisti, kojima taj Dunav nešto znači, ne dovoljno koliko smo očekivali da će doći ljudi, ali u svakom slučaju zahvali smo Čistoći Stara Pazova koji su nam izašli u susret, dodeliši nam kese i rukavice i oni će sav ovaj otpad koji mi skupimo odneti. Mi smo uputili poziv preko Facebooka, preko naše stranice i svi oni koji su bili zainteresovani, čak su došli neki koji su sad u prolazu videli da se nešto čisti, da se nešto dešava, pa su se odazvali, pitali ima kese, ima rukavice i počeli da čiste. Eto. Koliko vremena vam je potrebno bilo da očistite ovaj potez? Pa jedno dva sata. Dva i po sata. Mislim, znate šta, možete vi to detaljno čistiti do sutra. Jer teren je takav da ima dosta peska i dosta mulja. I mnogo đubreta je baš onako utabano unutra i teško se vadi. Nemamo neki veći alat da bi to mogli da iščupamo, ali bilo šta, čak i ovo površinski, treba skloniti i ukloniti. Znači, za dva sata sa koliko učesnika, otprilike? Pa ne znam, bilo je jedno 50-ak, ajde, 50-ak. Sa malo truda, veliki rezultati, je li tako? Da, veliki rezultati i jedan lep dan na reci, lepo druženje, mi za sve učesnike čišćenja imamo posle degustaciju hrane koja se gore kuva. I cilj je da se ljudi druže. Malo dobre energije i malo dobre volje je ono što nas može povesti mnogo dalje. Vi ste se priključili akciji čišćenja obale Dunava. Šta se sve moglo naći na samoj obali? Pa na samoj obali smo našli gume koje ljudi dovozili za čamce pa ostave, da privežu čamce. To smo bacili. Bacili smo smeća, dosta plastičnih flaša, limenke, papuča, kanti starih otpada. Tako da mislim da narod, da naš Dunav nije zaslužio da ovako bude prljav i da treba da bude malo više ovakvih akcija. Da očistimo, jer ipak mi tu dolazimo, ja dolazim čisto da se odmorim na Dunav, dolaze ljudi koji pecaju, koji se voze čamce, moj zet ima dozvolu za čamac, peca u Batajnici. Mi smo došli do nas ovdje da pomognemo malo, klinac je igrao šah, pa smo preko gazde i gazdarice čuli za ovu akciju i zato smo se odazvali da pomognemo i tako malo se družimo, poznamo ljude, očistimo obalu našeg Dunava. Kako ste se priključili ovoj akciji? Pa mi smo došli inače ovako na plažu malo da odmaramo, pa smo vidjeli da možemo nešto korisno da uradimo i priključili smo se da pomognemo. Je li teško? Nije. Je li dolazite često na Dunav? Pa ne baš često, ovo je izuzetak, nije pravilo. Izuzetak i odmah akcija? Pa da, pa što da ne. Pa ja sam ranije bio u raznim akcijama za pokret Gorana i tako. Kako ide čišćenje danas, vrućina je? Pa dobro, izdržava se, sve se izdržava. Evo ja dolazim iz Republike Srpske, sam ovo došao pa sa svojom braćom sam i Srbima i pomažem. Učestvovao sam i na Drini, i na Savi, i na Dunavu. Najveće bogatstvo, na primjer, kad imaš rijeku i potem za mene najveće bogatstvo. Kako ste čuli za ovu akciju? Pa tu dolazim kod rodbine, imam tu rodbine preko prijatelja, pa sam tako čuo i onda sam došao tu da malo učestvujem tu, pošto sam tu malo došao i na kupanje i tako, sve. Šta sve ima od smeća? Pa ima svašta. Dok su jedni čistili, drugi su kuvali. Mi smo zavirili u svako kazanče i porazgovarali sa takmičarima. Doputovali ste pravo iz Kanade i kuvate u Starim Banovcima. Da, gulaš. Šta ide u gulaš? Svinsko goveđe meso, stavili smo malo crnog vina, luka i tako. Je li ima neki tajni sastoj koji biste nam otkrili? Nema, nema. Tamo, da li kuvate naša jela? Obavezno, sve. Sve ste zadržali, znači tradicija se čuva i u Kanadi. A jeste usvojili neka njihova, koja? Naravno, naravno. Pa, pošto nas ima svih nacija, tamo Italijana, Mađara,
Kineza, Vjetnamaca, sve kuvamo. A od naših jela šta se tamo najviše prihvata? Ćevapi i pljeskavice. Ekipa iz Starih Banovaca, sa čime se takmiči, šta se sprema, krčka? Spremamo kupus, slatki sa jerećinom i sa mladom teletinom. To je to. Je li ima neki tajni sastojak, začin? Nema, sve se sprema isto kao i ostali naši domaći začini, biber, paprika, sve ostalo. Uglavnom da je sveže meso i to je to. Koliko dugo treba da se spremi tako jelo? Pa ne dugo, pošto to je jerećina mlada i što je teletina mlada, jedno malo zbog kupusa, jedno sat vremena, dovoljno. Jeste učestvovali već na ovakvim manifestacijama, takmičenjima? Na ovakvim ne. Ja sam učestvovao na manifestacijama, ali je bila jedinstvena kuvanje. Ili riblje torba, ili nešto. Ali za pet takmičara je isto kuvanje. E sad ovdje neko ljudi prave rosti, neko prave po nekih njihovih. Ovo je nešto sve različito. Mi smo pravili ovo, drugi su pravili to, pa sad komisija. I kako vam izgleda ovo takmičenje? Izuzetno dobro. Dobro. Dobro i daj Bože da bude to svake godine. Šta se to krčka? Dobar dan, krčka se pileći paprikaš. To je staro sremačko jelo? Jeste, tako je. U njeg pa ide pola svinjetine, pola teletine, pola junetine, svega po pola. Šalim se, ide ovaj osnovni sastojak je luk, se malo pripreme iznisa, posle se doda, znači, pile, malo vode i tako se krčka dugo, prosto jelo veoma ukusno. Prvo učešće na ovako jednoj manifestaciji. Jeste, ako prošli smo put samo probali, degustirali i onda smo došli. Eto, bilo nam je lepo, pa i nas ponelo to, pa smo došli. Kako vam izgleda takmičenje? Super, da. Više je druženje. Šta spremate? Pasulj sa slaninom i ribarcima. Bez zapreške. Je li imate već iskustva u tome? Vidjet ćemo. Iako se svih osam takmičara trudilo da pripremi najukusnije jelo, žiri je na kraju jednoglasno izabrao kao najjelo savijaču na krompiru ili takozvano oko sela testo. Kakav je bio kriterijum za izbor najjela? Kriterijum za izbor najjela je bio autentičnost jela sa ovdašnjih prostora, znači bez ikakvih dodataka, industrijskih, šta ja znam. Znači, bilo je bitno da je jelo skuvano, da ima dobar ukus, da nije preslano, da ima, kako ja kažem, svoj šmek i originalnost. Smiljka Ilić, pobednica je ovog takmičenja, na kome se izdvojila kako kuvanjem, tako i garderobom koju je sama šila i specijalno obukla za ovu priliku. Ekipa iz Batajnice osvojila je prvo mesto. Šta ste spremali? Spremali smo jednu staru jelo koja se sprema dole pirin, luk, pirinač, krompir i testo, razvijeno testo. Znači, to sad ne mogu da kažem ni da je đuveč, ni da je pita, jel? To je nešto između. To su osnovne namirnice koje su korišćene u ovim krajevima. Malo smo ga obogatili sa slaninom, jer se i slanina stavljala koje je imao kad je imao. Eto, to je to. Da li ste ranije učestvovali na sličnim takmičenjima? Ne, ovo prvi put učestvujemo na ovom takmičenju. I eto, motiv nam je bio da predstavimo jedno možda zaboravljeno jelo. U nošnjama ste, ko šije? Pa to je beli vez. Ja inače sakupljam to 50 godina, sada ne računate koliko imam godina, ali znači bukvalno detinjstva. To sam ja šila kao i odeću mog muža. Mi to često nosimo, nosimo za slave, za našu slavu, za slave prijatelja, za neke svečanosti. Kad obilazimo naročito Srem ili kad predstavljamo Srem na nekim drugim područjima. Odmah do Smiljke drugo mesto pripalo je ekipi iz Stare Pazove koja je skuvala pileći paprikaš, a treće mesto osvojila je ekipa iz naselja Banovci Dunav i veoma ukusan krompir paprikaš. Šta ste spremali?
Spremali smo krompir paprikaš na sremački način. Prvi put smo na takmičenju, ali smo tradicionalno, po tradicionalnom receptu. Šta sve ide u paprikaš? Pa ide sitno seckani luk, šargarepa, paštrnjak, ide krompir, naravno, dve vrste mesa, paprika i malo ljute paprike. Kako vam izgleda ovo takmičenje? Pa fenomenalno, lepo je što se mnogo ljudi druži na istom mestu, a povod je eto da ono sa nedeljom izađe iz kuće i da se provede dan pored Dunava u prirodi i ručak. Uz druženje i rad, volonteri i takmičari kao i mnogobrojni posetioci proveli su lep dan pored reke.